Velika čast mi je danas, da mi je gost Aleksandar Gligorić, jedan izuzetno zanimljiv čovjek koji radi stvari za koje nikada ne biste ni pomislili da mogu da se radi u Srbiji. On je, naime, napravio brand koji se zove Frenchy World, koji je trenutno najveći community na svetu za francuske buldoge. I na Instagramu i na Facebooku ima, dakle, sve zajedno oko 1,5 miliona pratilaca. Tako je, oko 1,5 miliona. Da. I ide na obe platforme sad ka 1 milion. Tako? Da, na Instagramu ide ka 1 milion. Evo, htio sam da popričam s Aleksandrom, mislim da mnogi od vas mogu da nauče puno iz toga što je on radio i često je ta priča, ljudi pričaju pa šta može, šta ne može, što radi ovde iz Srbije. Mislim da će ova priča biti jako inspirativna, kad budete čuli zapravo šta se tu sve dešava i koliko je zapravo to je jedna globalna priča u kojoj je ceo svet upleten. Ajde ovako, krenemo prvo, što si uopšte došao, kad si počeo da radiš ovaj profil? Radiš u stvari? Konkretno profil, prvo sam počeo sa Facebook page-om 2012. godine, ali 2014. godine sam se uključio i na Instagram platformu. I tad je to otprilike krenulo. Znači 14? Da, sa Instagramom 2014. Tad je Instagram bio tek onako nekom povoju, jel? Instagram je tad bio onako, više je služio fotografima, u stvari običnim ljudima, da uzmu i kao provuku fotku kroz filter i onda je postave na Facebook. Sećaš se tog perioda? Kako ne. Zašto baš ovaj pas, a ne neki drugi? Jel si mislio da će onda bude sad neki sledeći trend ili kako? Vidi, to je kombinacija slučajnosti i namera opet. Ja sam pre toga dugo bio u kinologiji, bavio sam se psima i tako dalje, imao sam razne neke rase pasa, američke bulije, bordoške doge. I tvoj otac bio odgajivač, tako sam rekao. Jeste, da. Sada, fora je da, zašto baš French Bulldoga? French Bulldog je pas jako specifičan, mi koji smo u sekti francuskih Bulldoga kažemo da što nije pas, što je totalno kao neka specijalna i posebna kategorija. French je najinstagramičniji možda životinja, jedna od najinstagramičnijih životinja. Jako se lepo slika, ima specifične poze, ima taj button eyes. I šta je sva fora u tome što ti, on ima takvu pozornost, takvu pažnju da ti kad kreneš da ga slikaš ili bilo šta, znaš on gleda u kameru i to je to. Super sarađuju u suštini i onako pas je zabavan, funny je. Mislim da je u tome tajna. Na stranu anatomija, znaš, one uši kao slepi miš, građa kao svinja, znaš, i tako je. Da, ima razni naziv za tog psa, bat, pig, frog dog, gremlin, ili tako? Gremlin, da. Gremlin, da. Kakva vrsta ljudi ima Frenchie, ali si našao neku zakonitost tu? Ja sam definitivno. Pa, znaš kako, ljudi koji, specifičan je audience, ljudi koji imaju Frenchie su uglavnom individualci, artisti, znači umetnici, ljudi koji, individualci jednostavno, znaš, Frenchie kao nije pas kao, ne znam sad, da ne vređam ni jednu pasminu, ni jednu grupu ljudi, ali nije kao zlatni retriver. Znaš, kao bela ograda, white fence i zlatni retriver. Ne, uopšte nije ta priča, totalno opozit, totalno suprotno. Znači, ti si umetnik, individua i imaš sa sobom Frenchija kojeg nosiš, ili ispod, ili ga šetaš i to je to. To je znači neki, stereotip. Pa, to je stereotip, da. Da. Reci mi, ti si zapravo i prodavao buldoge širom sveta, je li tako? Jesam, prodavao sam buldoge širom sveta, baš širom sveta, konkretno do sad u preko 50 država. Aha. Najviše Amerika, jel? Najviše Amerika, definitivno, da. Amerika je super tržište za francuski buldog. Jasno. Koji grad je najviše? Znači, Miami? Miami, New York, Kalifornija i recimo, ajde Texas. Znači, Florida, New York, Kalifornija i Texas. Kalifornija najviše. I pričao sam mi, znači, ima puno nekih poznatih ličnosti koje su od tebe uzeli Frenchie, jel? Ima, da. Koji, na primjer? Pa ne znam, evo, Oskarovac, Forest Whitaker, Jamie Foxx. Forest Whitaker, on je glumac, jel? Da, Oskarovac. To je meni onako posebno draga prodaja. Jamie Foxx, Django. Da?
onda Reese Witherspoon, gomila nekih sportista, modnih dizajnera. A svi oni te prate na Instagramu, jel? Da. I taguju svoje sestre. Da. Da, to je super. Znači, dopisuješ se sa pola Hollywooda prilike. Pa otprilike, da, dopisujemo se redovno. Kao čestitamo jedni drugima Novu godinu, šaljemo tako slike pasa, menjamo to. Evo, baš neki dan me tagovala Reese Witherspoon. Mislim da sam za taj dan dobio nekih 8000 followera na Instagramu. A dobro, evo, ljudi vjerojatno zanima, znači, prvo kad ljudi vide ovoliki broj pratilaca, kažem, ovo je sigurno kupljeno. Jesi ti kupao ove pratilaca? Nijednog. Nijednog, da? Nijednog. A kako si ti dobio ovako, bez kupovine? Pa, znaš kako, ideja je neka bila, ajde napravim real deal. Ajde napravim nešto, znači, od ničeg. Kao i sve što sam radio sad, znači, ajde bukvalno ideja da napravim nešto od ničega. Pa krenuo sam da kačim fotke svojih pasa. I vidi. Da, bitna stvar koju treba da kažemo, znači, Aleksandar je fotograf i zapravo on zna da napravi pre svega odlične fotografije pasa, ljudi, čega god. Tako da to ti je vjerojatno pomoglo. Jeste. Nekako se potrafilo da je baš u tom vremenskom periodu mi je bio onako fotografski pik što se tiče životinja, generalno pasa prvenstveno. Pa rekao, ajde kao da napravim taj Instagram profil, vidim šta će da se desi. Desilo se to da me u prvih, recimo, 6 meseci zapratilo nekih 50.000 ljudi, u prvoj godini oko 100.000 ljudi. I to je to, znaš, kasnije sam počeo da featurujem, to se tako kaže, jel, da postujem postove drugih pasa i tako dalje. Inače, French Bulldog, ne znam da li znaš za ovaj podatak, da je French Bulldog životinja koja ima najviše svojih Instagram profila, znači ono kao Leo the Frenchie, ovaj the Frenchie, onaj the Frenchie i tako dalje. Znači pojedinačni psi, da. Pojedinačni psi imaju svoje Instagram profile i to je pasmina, mislim, i životinja sa najviše različitih profila na Instagramu. A ima najpoznatiji valjda Manny the Frenchie, jel? Manny the Frenchie je, da, kao on je jedan od pionira, mi smo počeli negde u slično vreme. Manny the Frenchie je baš celebrity, ozbiljan. Znači, ne znam, kao, znaš, nije ono kao Manny se slikao sa Michael Jordanom, nego Michael Jordan se slikao sa Mannyjem, znaš šta, to je priča, da. Inače, pozdravljamo Manny je naš drugar. Super. Iz Čikaga. Čikaga je Manny, znači? Da. Dobro, a znači, ti si u stvari ovde neki kao kurator sadržaja, je li tako? Da. Ti praktično od svega što postoji na internetu, ljudi vjerojatno šalju na hiljade i hiljade svojih klipova. Tako je. I ti biraš ono što znaš da će dobro proći, je li tako? Tako je. Ti na hashtagu French Bulldog imaš oko 30 miliona posto u ovom momentu. To je baš gužva, znači. To je gužva, velika gužva i baš onako treba pametno izabrati ono šta. Ja dnevno postavljam frekvencijom od oko, ajde, 4 do 5% dnevno. I sad od 30 miliona treba da izabereš kao 5% za koje ti misliš da će imati super feedback. Evo, ja sam gledajući profil primetio, ti si u početku postavljao više fotografija, onda si počeo da sam više video. Da li je video u stvari jedna forma koja je za ovu vrstu sadržaja ljudima interesantna? Definitivno, pa ne, trend je već poslednjih, nije tajna da je trend, jel? Poslednjih nekoliko godina je video onako, ozbiljno šije fotografiju u svakom smislu na svim društvenim mrežama. Da. A recimo, jesi provalio možda za fotografije kakve fotke prolaze, da li profesionalne i one kao neke realistične, ima neka zakonitost? Pazi, postoje pravila, da. Jel ti imaš broj lajkova, ili tako? Tako je, znači, vidi, možeš da imaš tehnički savršenu fotku, prelepu psa koji sedi i gleda u kameru, znači ništa ne radi. On je tu i cute je, znači ono kao ja sam lep, gledam u kameru, imam volke oči, wow, super, tehnički fotka savršena, sve super. I onda imaš fotku, recimo, psa koji ono spava na leđima, razumeš, ono kao vlasnik je prošao i kao štjocno ga okačio na Instagram. Recimo, ova prva ima, ne znam, ova tehnički savršena fotka ima 10.000 lajkova, a ova druga ima 50. 50, da. Znači ti dobiješ opuštenu na jednu fotku po 50.000 lajkova? Pa da. Desi se, a? Desi. Desi se i po 150. Bilo je na video, recimo, 500.000 pregleda. Da. Puno šerova. Imaš ideju zapravo odakle dolazili pratioci? Oni to video od svojih prijatelja, oni šeruju, lajkuju, kako to ide? Ima dosta šerova, znači pratim Insights svakodnevno ili svaki drugi dan, recimo ispratim Insights za zadnje 2 dana. Ima puno šerova međusobno, znači ljudi šeruju storije, šeruju postove, šalju jedni drugima u direct messages, ali ono što je glavni generator, ja mislim da su to, ako pričamo o Instagramu, hashtagovi. Da. Definitivno.
Koliko hashtagova je idealno po jednom postu, šta misliš? Pa postoji preporuka, zvanična preporuka, a iz nekog mog iskustva se otprilike poklapa s tim, pa recimo između 8 i 10. 8 i 10. Da, 12 maksimalno. 30 je dozvoljeno, ali Ne treba preterivati. ne treba preterivati. Da. A reci mi, ovde je i shop, tako da ljudi mogu da kupuju stvari za svog psa. Jeste. Shop se zove isto kao i Facebook i Instagram nalog, Frenchy World, znači Frenchy.world, to je URL. Da, tu je shop na kojem možete kupite ono all about Frenchies. Sve na ovom svetu što postoji vezano za Frenchije možete kupiti na tom shopu, da. French related. To je inače najveći shop za francuske buldoge na svetu. I odakle su kupci, isto to, Amerika? Da, uglavnom iz Amerike, ali bukvalno ja se iznenadio, recimo juče sam imao order iz Novog Sada, na primjer, da, baš sam juče slao kao u Novi Sad. Da. I dešava se, da, iz svih zemalja, iz Japana ih ima dosta, iz Italije, cela Evropska unija, Australija, mahom Amerika, ali kažem, Brazil isto, Kolumbija. Mislim da nema zemlje u kojoj nisam, možda u Čad nisam slao. A ti si inače rodom iz Siriga, tako? Iz Siriga. Da. Malog mesta pored Novog Sada. Da, za one koji ne znaju, od Novog Sada još jedno, koliko, 30 km sve. Salaš 137. Tu nego, da. Ja sam sa Salaša. Salaša. Dobro. Znači, Frenchy World tako funkcioniš? Da, bukvalno iz moje dnevne sobe, evo funkcioniše i odavde, tu je telefon. Znači, gdje god da se nalaziš, postoješ kontent, tako je. Vodiš stranicu i to je to. Tako je, dosta putujem, pa gde god da sam, znaš, telefon je sa mnom, tu je Wi-Fi, cepaj. Odlična priča. Jesi razmišljao još neke rase da razviješ kao profile? Pa, mislim, to je ongoing. Ongoing je da razvijam još nekoliko rasa. Rase za koje sam ja procenio da su interesantne, prvo meni interesantne, jer ako nisu meni interesantne, mislim da, to nije dobra priča u smislu community managementa. Da. Tako da razvijamo, da radi se na tome, čuvali koji, vidjet ćemo što će bude. A reci mi, ljudi vole zapravo te Frenche u tim retkim bojama, tako? Oni su u stvari najcenjeniji na tržištu. Jesu. Koja je tu fora? Koje boje su da kažem, najskuplji Frenchi? Najskuplja? Da. Najskupljih 5, recimo. Ajde. Evo, recimo, trenutno boja koja je izašla ove godine. Da. To ide kao modni trendovi. Bukvalno. Znači, boja koja se pojavila ove godine, tačnije negde krajem prošle godine, je Izabela. Da, to je recimo neka čokolada, svetla čokolada boja, ali ne ona bež okir koju ste navikli da viđate kao ovi mopsovi ili tako nešto, nego potpuno jedna specifična nijansa, sve varijante te boje. Znači ta boja u kombinaciji sa ten genom, to su one tačkice iznad očiju, čarapica i tako dalje, ona je najskuplja boja. Izabela, čista Izabela je na drugom mestu, Lilac and ten, Lilac je boja jetre, recimo, boja liver, oni kažu liver, nešto bleđa od boje mesa. Baš je bukvalno lilac, kao ispravna lilac boja. I imate ove klasične varijante, Choco and ten, Blue and ten, to su recimo neke najskuplje i najinteresantije varijante i najređe, što opet se vraćamo na onaj audience, jel? Na one ljude koji posjeduju French Bulldoga, znam ljude koji skupljaju boje, imaju sve boje, znači Frenchi u svim bojama, bukvalno i skupljaju. Kao neko što automobil ili satove, jel? Bukvalno, mislim da se ogradim, to ne znači da su oni loši vlasnici, to su oni izuzetno vode računa, to su ljudi koji spavaju sa svojim psima, ali bukvalno kako se koja boja, ustavno rečeno malo je smešno pojavi, oni su ljudi koji kao ja hoću tu boju, ne pitam za cenu i tako. Strava. Najjeftinija, najčešća retka boja je plava boja, to je ona siva. Golubije siva, mišije, kako se kaže, golubije plava, mišije siva. Pa da, to je kao neka sivo-plavo. Miš siva, tako je. A reci mi, ti imaš i online neki vodič za vlasnike Bulldoga. Imam. French Bulldog Secrets, tu mogu da nauče sve o gajanju Bulldoga. Tako je. O svemu. Hi, I'm Alex, founder of Frenchy World, the largest French Bulldog community on the internet. Our Frenchies are carefully selected from the finest breedings, and so far I send them to over 50 countries worldwide.
Every day my inbox is full of messages like how do I start with my new Frenchie, what kind of food should I use, how to train them, and many other questions. This is why I decided to create the ultimate user manual to French Bulldog care and proper raising. It's called French Bulldog Secrets and it's now available for digital download on our website. To create this manual, I personally consulted with experts in all areas, such as dog nutrition, dog training, dog whisperers, and all other fields. Some of the things you can learn from this course are how to properly train your puppy from the day one, how to provide the best nutrition and healthy lifestyle for your little gremlin, and then stuff like grooming, teeth care, wrinkle cleaning, and all types of caring questions are covered. This course is officially recommended by the International French Bulldog Club, so you can rest assured that all of the topics are covered. So feel free to download this course right now, and I wish you a great time with your furry friend. Održavanju dlake, ishrani, Bukvalno svemu. Znaš kako, prodavao sam te pse, bavio sam sa njima, bukvalno sam živeo s njima. I onda sam vremenom skapirao da ja više ništa drugo ne radim u svom životu, nego odgovaram na mailove svojim kupcima. Kao šta se dešava, kao pas ima ovaj problem, ili kako da ga hranim, ili koliko da mu dam za jedan obrok. Sam rešio sva ta pitanja sakupim u jednu knjigu koja se zove French Bulldog Secrets, ima je na sajtu frenchbulldogssecrets.com, gde sam objedinio sva ta pitanja u jednu knjigu i prodaje se sad kao e-book, planira se hard copy, onaj premium o kojem smo pričali, ali o tom potom, da, postoji taj infoprodukt koji se zove French Bulldog Secrets. Korisna knjiga, ja to nekada poklonim ljudima. Vidio sam je SEO isto jako dobro, znači što god se ukuca French Bulldog nešto, tu je tvoj blog. Jest, pa postojem nekoliko sajtova, svi su na temu French Bulldoga i da, bukvalno ako googlate iz New Yorka French Bulldog moj sajt je prvi, često i prvi i na prvom i na drugom mestu, što je super. Zašto me zanima, odakle je to poverenje, recimo toliko da ti se javi neko iz Kalifornije, znači drugi kraj sveta, i ima poverenje, ti da pošalješ psa njemu i će to bude sve okej. Vidi, ljudi iz početka nisu imali poverenje, pogotovo kad im kažeš ja sam iz Srbije. Kako reaguju na Srbiju? Pa prvo reaguju, znaš, kao hladno jako i to, Sibir. Sibirija, a? Da, prvo kao na Sibir, kako ti s Frenčima, ali puštaš napolje, znaš. Pa kao pušta me, Kako se ne smrznu, da. Da, i onda ga objasnim da je Srbija, gde je Srbija, kao basic starter pack. Srbija je, znaš, kod Grčke, blizu... Grčku znaju svi, da. Grčku znaju svi. Grčka, Italija, Mađarska, znaš, to su im neke reference. I onda ajde kao, i znaš šta je fora? Fora je u tome što sad već imam gomilu referenci imam ljude koji mi se sami nude, kao, ajde ja ću preporučiti kao svom komšiji hoće da uzme Frenchie, ja sam preporučio, znaš, i onda jednostavno sad je word of mouth, marketing. Da. Najteže je bilo doći do toga, znaš, da neki Amerikanac preporuči nekom Amerikancu, kao tebi iz Srbije, kao odgajivača, kao koje možeš verovati, znaš, koji to radi etički i tako dalje. Da. A tu sigurno svašta se tu radi, svašta se radi, da, mislim, ne bi ni da spominjem te neke nazovi odgajivače, ali, znaš, fora je u tome da ja stvarno radim selekciju, prvo na zdravlje, onda na karakter, pa tek onda na eksterijere i boje i tako dalje. Reci mi, ti si, znači, i fotograf, ovako kao hobi, jel? Pa to mi je hobi, da. Rekao si mi na priliku da si bio objavljivan u dosta nekih stranih magazina. Yes. Koliko toga ima? Stranih magazina koji su me objavili? Da. Pa preko 100. To je modna fotografija, jel? Pa ovo što su objavljivali je uglavnom modna fotografija. Da, mislim, tipa italijanski Vogue. Mislim, pričamo o štampanim izdanjima, znaš, ne online i to, nego baš print. Hard copy print, da. Italijanski Vogue, mislim, Marie Claire, Cosmopolitan, mislim, gomila nekih časopisa. Kažem preko 100, imao sam naslovnih stranica, recimo 20-30. A kako si dolazio do tih kombinacija? Pa to je povezano sa mojim prošlim poslom, sa poslom kojim sam se bavio u prošlosti, to je baš moda, ali negde imam kontakte odatle, krenuo sam bukvalno da obnavljam neke stare kontakte, evo radim fotografiju, to se neko raščulo,
I onda su kao, ajde uradi nam editorijal, ajde hoću, mislim. Ti imaš i privatni profil, znači gde imaš baš te svoje fotke, Alex the Great Photo, ako se ne vrlo. Jeste, Alex the Great Photo. Da, na Instagramu. Tako su me prozvali u medijima, urednik jednog medija s kojim se znam tipa 15 godina. Kao, može da bude, mogu da te potpišem kao Alex the Great, ja kao, aj može. Strava. I sad, evo, ja Saleta znam zapravo mnogo pre ove priče, još iz 2008. 2009. Tako nešto. Čovjek mi se javio na mail i objasnio mi šta radi i ja sam bio u fazonu, ja moram da upoznam ovog lika. Znači, on mi se javio i rekao, pa kao, ja imam svoj brend, nekoliko svojih brendova, jedan se zvao Carrot Clothing, koga se sećam. Jeste. I on je to radio zapravo tako što sedi isto tako u Sirigu. To je bila neka garderoba kao za skejtere, tako nešto, jel? Carrot Clothing je konkretno bio, da, garderoba za skejtere, streetwear i sve što ide uz to. Ono što je Supreme bio tada, te 2008. 6. 7. 8. To je bio i Carrot Clothing, naravno ne u toj meri, da, čak sam i upoznao vlasnika Suprema, koji je sad ono široko poznat u Srbiji, kako je uradio onu kolaboraciju sa Louis Vuittonom, jel? Pa tad su Srbi čuli za Supreme, da. Inače je bio underground težak, ono. Ali to je meni interesantno, znači, ti si dirigovao kompletnu proizvodnju brenda koja je bila u Bangladešu ili tako negde. Indija, Bangladeš, da. I odatle se ta garderoba slala u butike širom Evrope. Tako, ne samo Evrope, baš ono, tipa, evo, London, New York, Tokio, sve važnije modne centre, mislim, ono, gradove. Ja ga pitam, pa kako radiš marketing za to? Pa kaže, ništa, ja kontaktiram DJ-a koji nastupa recimo u Berlinu i kažem, evo, posjeti jednu jaknu da staviš kao logo na flyer i sve je čovjek radio tako iz Siriga, praktično, ono, globalno tržište, a ono, ovi tamo prave, ovi tamo prodaju, a on sedi ovde i ono, samo upravlja, što se kaže. Pa bukvalno tako bilo, ja sam sebi i video kao nekog menadžera, znači ništa više, znači nema šta će se ja dizajner. Ali ti si sam dizajnirao garderobu, jel? Pa jesam, znaš, ja sam u jednom momentu ono, tako to dizajnirao da su pravili recimo, sad će se Benettonova fabrika u Bangladešu, je pravila recimo tkaninu za mene. Oni su tkali ono, bukvalno, znači, tkali su ono pamučni materijal za moje majice. Jer sam teo ovaj density, ovu gustinu tkanja, ovo tkanje, znaš, ovaj pamuk, tu gramažu. Znaš, ono, ja sam bukvalno u celi naučio tehnologiju tkanja, ono, materijala. Tkanja, pletenja, štrikanja, svega. I ima si još 3 brenda neka, ili tako? Ima su još 3 ozbiljna brenda, da. Kako su oni zvali? Zvali su se, ovaj drugi se zvao Dead and Not For Sale. Dead and Not For Sale, to je dobro ime. Dobro ime i super je koncepcija bila, znaš. Šta je bilo to? Vidi, to je počelo tako što sam ja vidio neku grafiku, čini mi se od Paula Insecta, od ovoga Sida Viciosa iz Sex Pistolsa. Znači, potpuno kosturska glava, ali ono kao njegova frizura, kosturska glava, ti vidiš da je to Sid Vicious. Hajde napravim kosturske glave, znaš, ono, ali tačno da iz keca vidiš ono kao ko je to, bukvalno glave, Tupac je bio Andy Warhol, bio Sid Vicious, bio Jimi Hendrix, Marilyn Monroe i ne mogu više stati ko. I to sam uradio kao neku limited edition seriju majica i rekao, ajde napravim ono kao poseban sajt za to. Seo, napravio sajt, napravio ono kao Facebook, tada ono page i tako je to krenulo. Posle sam to proširio i taj brend je baš jako bio popularan recimo u Japanu. Ne znam iz kog razloga, ali Japanci su divljali za tim. Znači, prodavao se na, tipa, onaj njihov Harajuku street ili Harajuku beše, da. Tamo se prodavalo to i to onako baš uspešno. To je bilo u stvari pre, sad su Lobanje i u Zari i svuda, to je bilo pre tog mainstream talasa da su Lobanje popularne svuda. Pa totalno, to, mislim, znaš kako, Lobanje su uvek bile popularne u toj nekoj underground, kulturi, da. Da, kulturi, iz koje ja u suštini dolazim, znaš, i onda kao Lobanje, koje kakve ono kosture i to sve ide sa tom nekom punk kulturom. Meni je to bilo kao super, znaš, ja sam te majice pravio stvari ja da ih nosim. To je meni, uvek sam se time vodio, znaš, ono, imaš neku svoju, i u fotografiji, evo i sa psima, imaš neku svoju estetiku, držiš se njem i šta ti Bog da. Mislim, znaš, ili to možda prepozna 2 čoveka, možda prepozna 2 miliona ljudi, možda 2 milijarde. Ali se držiš svoje estetike i onda nema zime, ono, znaš šta radiš. Evo, baš to konkretno, znam da su mnogi pokušaju tako da podižu neki Instagram profil za neku određenu rasu pasa, ali
Ja ne znam niko ko je to uspeo. Svi krenu i smore se posle 2 meseca, kao ne ide to nešto. Ej, znaš šta je fora? Evo, pričali smo, to ti je fora sa ono kao community management. Šta je u stvari to? Šta je community pre svega? Community je, znači, određeni broj ljudi koji je okupljen oko jednog ili više interesa, ali tako? Da. E sad, ako postoji interes za nešto, mora da postoji i strast. Ne mora, ali bilo bi dobro. Ja, recimo, meni sad daj da vodim ono, community, recimo, u lovu i ribolovu, ja ne znam šta bi s tim. Znači, ja bih gledao u one profile i kao, znaš, ili to ili bi otišao da ono živim s lovcima i da vidim šta ih vodi, šta ih vozi. Znači mora da se zna dubinski ono, i izrazi neki, akronimi, sve živo. Manje više to ono, bukvalno dođe sa stažom, znaš, ono, ali ti bukvalno moraš da živiš tu priču. Hi guys, welcome from the Frenchy world. Today we are hosted by a rustic house with $1 million view called Boy Inside. We are here to show you some of the hottest items from our shop. This is Teddy, our model for today. Znaš, ono ti moraš da živiš kao francuski buldog da bi znao, znaš, ne kao francuski buldog, ali moraš da ih poznaš u dušu, bukvalno znači tu rasu u dušu, da bi, ili bilo koju temu moraš znaš u dušu da bi uspešno vodio jedan community ili napravio nešto od toga. Mislim da je to ključ, to je key. Isto je s fotografijom, isto je sa bilo čim. Dobro, znači i ti tvoji brendovi koje si ranije imao, to sad više ne radiš, jel? To si prodao? Nije, bile su još 2 brenda. Još 2? Da, bio je onaj Balder kolektiv koji sam radio u kooperaciji sa Norvežanima i on je totalno bio taj neki norveški fazon, oni štrikani debeli džemperi, workwear, ali na neki moderniji način, znaš. I to je bilo dosta uspešno i bio je još poslednji brend se zvao Labor Division. On je isto bio kao workwear, ali ne workwear u stvari, znači nešto što bi ti nosio na ulici ili ja, ali je bilo inspirisano recimo američkim workwearom iz 30. Znači one striped košulje i tako dalje. Totalno je bio nešto slično kao što sad radi Ralph Lauren sa markom njegovom Double Aral. To je taj fazon totalno. I tad je on počeo to da radi. Neverovatno, znači ja sam to počeo da radim i neko mi je rekao kao je Ralph Lauren je kao napravio sub-label, ja kao moguće, to se pojavilo kad sam ja, znači totalno ono kao prepoznao sam to kao trend. Next big thing i stvarno je postalo, znači svi su počeli da nose one brade tada, počeli su da nose one frizure iz 30-ih neke, evo, mislim to su Srbiji nosi sada. Ali to je u stvari kao trend počelo negde u San Francisco recimo 2008-2009. Ti si sarađivao, kad si na tim brendovima radio, sa mnogim nekim poznatim umetnicima koji su ti slali svoje radove. Jesam, da. Ko je to bio sve? Joj, tu je bilo tako poznatih umetnika, ono da... Ovi koji su danas na ovom Juxtapoz magazinu i... Da, ceo Juxtapoz mi je kao bio i urednik Juxtapoza tada i pola umetnika koji su se tad pojavljivali, a i sad su aktualni umetnici koji su prosto napravili Juxtapoz magazin su, ja sam radio s većinom njih. Tipa, od ovih većih, stvarno moram da spomenem, meni je omiljen Takashi Murakami. Radio sam s njim, radio sam sa Kavsom, radio sam sa Gary Bazemanom, radio sam sa Forrest Volkerom, ti voliš Forrest Volkera. Da, volim Mark Rydena, s njim si isto radio? S njim sam isto radio, da. Nešto sitno je bilo s njim, neka kolaboracija. Radio sam sa recimo Zevsom, to je čovek, on je grafiti artist, to je čovek koji je otišao i na, čini mi se Armani butik u Hong Kongu iscrtao Coco Chanel s onim dripovima dole, pa je zaglavio zatvor i tako dalje. Znači onako baš totalno jedna heavy priča. Radio sam sa D-Motom, D-Mot je, ko ne znam, i Paul Insecto, to su ljudi koji su bili Banksy pre Banksija. Britanci su obojice. I to je sve, znači ti sediš ovde u Srbiji na gajbi i s njima komuniciraš, brate, pošalji mi neki rad. Tako je. Evo, pričao sam ti malo pre, Forrest Volker, ja sam ga kontaktirao na Fejsu, dodao ga na Fejsu, on me prihvatio, pošto smo imali gomilu već nekih zajedničkih prijatelja. I kao, ej, čao, ja sam taj i taj, evo vidi šta ja radim, on je kao, wow. Kaže, evo, šaljem ti nešto već danas. On je meni poslao 5 grafika za majice koje su ubile, razumeš? Štampao sam 2 od tih 5, pošto su ove 3 bile jako edgy.
Pošto nisu bile ono za javnost, što ono, on je bio totalno okej s tim, ono, kao, može sve. Ne, ali evo mislim, ovo je super poučno, znaš, jer do mene dolaze mnogi ljudi kad pokušaju nešto da rade, konkretno za modu vezano. Jer vidim da mnogi od njih imaju taj problem, odnosno nisu svesni ovo čega si ti svesna, a to je da ako hoćemo svoj neki modni brend, da moraš da budeš nekako vezan za neku popularnu kulturu. Znači, možda imaš neku vezinu tkivo sa ostatkom društva. Pa jednostavno, ne može da. tek tako kao, evo sad, ja prodajem crvene i bele majice koje ono su tek tako, znaš. Može, pazi, može. Evo, ja prodajem samo crvene majice. Dobro. Sad, znaš, ti treba da, to se postoje pitanje kako ja da izgledam community, znaš, ono, ljudi koji će nositi crvene majice i zašto bi ljudi uopšte hteli da nose samo crvene majice. Ako svoje neki statement, to da, ali Tako kako da je. izgradiš da je to statement. Tako da. je, tako što je dosta teško, onako, nije tvoja- nemoguće. I da tvoja crvena majica ima neki prepoznati simbol ili tako nešto. Ili ništa, da tvoja majica bude samo crvena majica određenog kroja, a to je, znači, možda ima ovo kao ono, nekakvu kragnu koja je ovu ramfu ovde, razumeš, koja je recimo ono specifična i to je to. Da. Ali, znaš, da napraviš kao Lacoste ili ne znam, nije sam... Kao Fire Festival, da sve one influencerke nose tu naranđastu majicu i onda kao to je sve. Da, samo Fire baš i nije dobar primjer. Da. Ali da. Dobro. Pa da, taj čuveni Orange Square, jel? Jeste, oni su tako, da. Pa gledao si ovaj dokumentar. Da, odlično. A reci mi, ti si znači svirao u nekom punk bandu, beš, jel tako? Jesam, ja u stvari dolazim iz te neke kulture, ono, underground punk kulture. Neka 93. 4. kad sam počeo da sviram u punk bandu i svirao sam ono dobrih, a sad ne znam nije koliko, mislim, ono, 15-20 godina. Da. Nismo nikad uradili ništa specijalno, nismo ni teli da uradimo ništa, ono, teli smo sviramo i se zezamo. I to je to i pozdravljam celu ekipu, ono, koja je svirala sa mnom, ono, Racu, Stiva, Krta, Packa i Aliju Bubnjara, ono, on je u Nemačkoj sada. Zato više u suštini ne sviramo, nemamo bubnjara, ono. To je najbrži bubnjar kojeg ja poznajem, ono. Rekao si mi da si pre nego što si ušao sve ovo, ti si u stvari ušao u svet prodaje, marketinga, tako što si radio ono door-to-door sales, bukvalno. Tako je. Kako to izgledalo? To je heavy priča. To je heavy priča, znači prodaje od vrata do vrata, to ko nije radio. Mislim, prvo ne preporučujem nikom to da radi. Ali tu stvarno onako ispečeš zanat i psihologiju prodaje, psihologiju ljudi generalno. Nebitno gde je to, da li je u Srbiji, da li je ono u Jermeniji ili je u Americi. Znači, ono totalno je nebitno. A ti si išao po firmama ovako u stvari, jel? Da, hvala. Da, ja sam išao po firmama, mi je ovo okej. Ja sam išao po firmama i bukvalno ono, konkretno ja sam naišao vole fakultete i ono, domove zdravlja, medicinske centre. Dobar dan, ja sam taj, upoznam se sa profesorom, ja znam sve profesore u Beogradu, u Novom Sadu, znaš, javljamo se jedni drugima na ulici i sve, mada nikad nisam išao na faks. Bio sam u Vukovcu, u osnovnoj školi, nisam išao na faks, ali znam sve profesore tako što su od vrata do vrata. Dobar dan, mi danas imamo u ponudi patkicu koju ovako naviješ i ona ovako hoda i viče kvak kvar, razumeš. I sad kao, kako ti da prodaješ jednom profesoru, znaš, i onda napraviš priču oko toga. Postoji neki 5 osnovnih principa prodaje koji su se ja držao i kažem ti, na teži način sam naučio sales i to je nešto što definitivno možeš da primeniš u e-commerce-u, svuda, bukvalno svuda, u životu. Tebe je intervjuisao pre par godina New York Times povodom Frenchy World, tako? Što ste pitali oni? Pa jeste. Neki članak u New York Timesu koji je baš na temu francuski buldog, je li tako? Konkretno na temu kao da li je tvoj pas spreman za Instagram. Da li ti je pas instagramičan? Baš bukvalno to. Pa znaš što je bilo čudno, totalno, jedno jutro sam se probudio, znaš, kao, ajde, daily routine kafa je ovo, proveravam e-mail i kao vidim New York Times, rekao, ovo je neki spam, neka zajebancija. I vidim čovek stvarno, znaš, Alex se zove isto kao ja, jel možda mi odgovoriš na par pitanja, kao malo naravno, i odgovorim mu tu, ti si mi pomogao oko toga isto, oko tih odgovora. I ništa, pošaljemo i rekao, ovo se nikad neće pojaviti, a posle nedelju dana stiže link, kao imaš i u štampanom izdanju i eto mene u New York Times, kao wow. Da. To mi je baš kao, kad bi morao spomenu nešto kao highlight karijere, to je možda to, ipak. Biće nešto sigurno još jače od toga. Pa u planove. Ovaj film za Netflix. Nećemo sad o tome. Dobro. Dokumentarac za možda Netflix.
ajde vidjet ćemo. I reci mi samo na kraju, ti imaš dva sina, sad, oni gledaju sigurno po cijel dan šta ti ovo radiš, kako njima se to deluje? Oni su ono YouTube generacija, jel? Oni su YouTube generacija, Andrej i Boško imaju 8 i 13 godina, Boško će sa 9. Ćao, deco. Budite dobri. Pa znaš kako, to je generacija koja je odrasla uz YouTube i to je definitivno nešto što je deo njihovog odrastanja. Oni odrastaju sa YouTube-om, mi nismo imali internet. Ali odrastaju i uz ovo što ja radim. Znači, oni mene svakodnevno gledaju kako vodim Facebook profil, kako vodim Instagram profil, kako provodim vreme sa psima, kako ih fotkam, šta je to radim i mogu te reći da su dosta toga, namazani su oni, dosta toga su pokupili od mene. Vidim da svoje lične profile, znaš, on kao Boško ima 9 Instagram profila pošto zaboravlja šifre, ali taj koji mu je aktuelan, znaš, on recimo, to me oduševilo, mislim da je i tebi to rekao, kad te upoznaje kao, jer imaš ti Instagram, kao imam, aj zaprati me, razumeš? To je ono kao marketing, ono, znaš, cepaju to. To svi klinici tako, imaju YouTube kanal sa 5 subscribera i kao, ajde kao subscribers se. Da, čovječ, to je super u suštini, znaš, eto, mislim, to je okej za početak, ono. Ja sam isto bio u fazonu, kad sam napravio taj Instagram, zapratio sam, skontao sam brzo ko su tu kao influenceri, taj mali The Frenchie, i ja sam njemu rekao, aj zapratim. Kao, ajde, okej, što da ne, i zapratio. I, aj ti sad kao postavi moj neki video, evo, koji ćeš, ja sam postavio video. Kako smo sarađivali. Ne samo on, Easy The Frenchie koji se pojavio u Vogue-u kao fashionable dog of the year, ili tako nešto. On je isto drugar, mislim, sad kad budemo išli u New York, vidjet ćemo se s njim. A, znači, Frenchie World je registrovan kao trademark, kao brand, jel? Frenchie World je u Americi registrovan kao trademark, da, pošto je bilo puno knock-offova, puno tih nekih, čak su neki breederi počeli, odgajivači se predstavljaju kao Frenchie World, tipa u Kaliforniji, neka žena i tako, bilo je dosta prodavnica koje su pojavili, međutim sve to kratkog daha, a sad do kraju krajeva imamo i zaštitu, to je taj trademark i manje više što je trademark, to je ono kao legal i pravna stvar, nego što je stvarno Frenchie World ono globalno prepoznat kao brand već sada, uspešan brand i znaš, tačno gledamo ono po Google statistici, razumeš, ono, ajde, manje više... Traže baš brand, jel? Traže brand. Da. Traže Frenchie World, znači s namjerom da kupe nešto iz naše prodavnice i tako da. Što je kao meni neverovatno i strava, da, sve više i više. Dobro, evo, nadam se da je sve bilo jako poučno i zanimljivo da čujete, sigurno možete se naučiti puno. Ako sedite s Aleksandrom samo pola sata čujete priče koje nikad ne biste mogli, ja mislim, u Srbiji da čujete. Pričat ćemo sigurno još, eto, za jedno možda godinu dana, da vidimo koliko je sve ovo odmaklo. Oko dokumentarca da vidimo. Na primer. Drago mi je da smo se sad videli ovde u ovom BG marketu u Beogradu. I pozdrav za sve vas, pa se vidimo u drugom priliku. Ćao!